Oko 18:30 došlo je do sudara putničkog i teretnog voza u tunelu Vukov spomenik Pančevački most u blizini izlaza ka Pančevačkom mostu. Svi povređeni su evakuisani i nema životno ugroženih, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. 13 osoba je pregledano, a 4 su prevezene u urgentni centar. Prema prvim informacijama, uzrok nesreće je ljudski faktor, rekao je resorni ministar Goran Vesić i dodao da će saobraćaj biti normalizovan najkasnije sutra u podne. Ovde su vatrogasci koji su odigrali ulogu spasilaca praktično, jer hitna pomoć nije mogla da priđe do povređenih ljudi. Ali najvažnija vest jeste, pošto su krenule razne priče, neke novinari su postavili pitanje, čuli smo da ima mrtvih, nema mrtvih, svi putnici su izašli iz voza i najvažnije je da nema nastradalih. Prema informacijama koje smo dobili sa lica mesta, Beovoz, znači garnitura Beovoza je prošla kroz svetlo, zaštitno svetlo koje ne dozvoljava dalji prolaz i udarila je u teretni voz koji je čekao takođe dozvolu da krene prema stanici Ovča. To je ono što smo dobili od očevidaca, ali da bismo mogli tačno da kažemo šta se dogodilo, moramo da sačekamo zvaničan izveštaj. Kada budemo imali zvaničan izveštaj, tada ćemo naravno pokrenuti postupke koji su u skladu sa zakonom.